Hakujemo se, ko što se vidi, a? Hakujem. Gotovo znači, jeli? Gotovo. Hvala velikome Bogu i svetome Vasiliju Ostroškome što nas je ovako prizvao malo pametite. Skloni se, čoveče, vidiš da mi smiješ. Izvini, lično sam očekivao da će do ovog tvog mentalnog otreženja doći dosta ranije, ali dobro, nećemo, sad ima kad o tome vremena. Hvala Bogu što ćemo konačno na ovaj jet set period tvojega života staviti tačku, ako podvući crtu, napraviti jedan rezime, da vidimo što smo, ko smo i gdje smo i šta nam valja činiti, a? Možeš li da mi zatvoriš? Što? Kufer. Kufer, pa ko ti ga je vas da zatvarao taj si ovoga puta da ti ga zatvori? Možda ću da ga ponesem. Stjepane, morat ćeš prvo da ga zatvoriš. Jeli? Ma da, Natalija, samo da obavimo jednu dužnost. Nešto je tu zapelo, ne znam šta mu je. Stjepane! Obećao sam čovjeku. Šta, kome, Šćepane? Ono, poljubi mi strinu, reče, to smo bile zadnje riječi, ali je rekao 3 puta. Poljubi mi strinu, poljubi mi strinu, poljubi mi strinu, reče Lune 3 puta. Što zadnje reči? Ono se dogodilo nešto? Iščezao, uzeo diplomu i otišao. Kuda? Da ne smeta više, reče, idem ja striko da ne smeta više strini. Pa kad sam mu se zavjetovao, jeli, kad sam obećao to što hoće, to moram da učinim, jeli, moram. Bože, šta si mu još obećao, teško meni? To da ću te vratiti pod pošteni krov Šćekića. Šta je to? Uslovi. Ono ti je od Luneta, a ovo ti od mene.